dobrodošli. Hvala na spontanom aplauzu. Nešto ste mi uspavani večeras. Dobro večer, dobrodošli na Crni humor, dobrodošli u Ben Akibu. Za početak ću vam samo zamoliti za jedan veliki aplauz za osoblje Ben Akibe. Oni su nam ovo sve omogućili. Tako da, molim vas, sjajno. Biće svega, oni su mnogo bolesni. Jesu ljudi, nisu mene slučajno stavili da vodim, ja sam zdravstveni radnik, neko mora da reaguje, jebote. Prevencija. Tako je, prevencija kurac, sve će otišlo, sve to će vola. Je li rano za kurac u drugoj minuti? Tako je. Dakle, bit će svega. Znači, već ste se raspalili, sjajno, jebote. Biće svega, bit će mnogo ružnih reči, bit će pogotovo crnih fora, izopačenih, iščašenih, nenormalnih, bit će ružnih reči kao što su đubre, smeće, sisa, Brnabić. Tako je, može, aplauz, bravo! To je, bitno je da se razumemo. Kao što rekoh na početku, ja sam inače zdravstveni radnik. Je li ima zdravstvenih radnika možda u publici? Evo ga, brate, diže ruku. Dakle, dignite glas slobodno, bre, koje vam je. Tako je, javite se. Tako je. Aj, tu si, va, ti si u Mrakači, gde radiš? Što neće si izjasnoš, bre, ono slobodno, bre. Slobodna zemlja, jevote. Iznesi mišljenje, jevote. Da. Ovaj, dobro, ne moraš da se izjašnjaš, evo ja ću, kaže, ja sam inače laborant, vadim krv. Je li ima neko da se plaši vađenja krvi ovde? A je, kurice. Niko se ne plaši. A ti? Jao, gospođo, pa vi ste pička. Ja se na to nikad ne bi javila. Ne, realno, ako ja sam pička, ne. Ne, ovdje, jesi, ali ti razumem. Potpuno te razumijem, stvarno nije svejedno, ti dođeš rano ujutru, u laboratoriji je stalno gužva, te pusti babu, pusti trudnicu, pusti dete, pusti ovo kancera, pusti, daj, svi imaju prioritet i ti konačno dođeš na red, već ti nije do života, ti dođeš na red i šta se desi, naletiš na mene, ovoliku, s ovom maslačak frizurom, prvo na faci ovakvima što vidim, jer ti ću kod ove ubičkovat. Je li ima neko dobročutnije jebate? Ljudi, ja ne stignem ni alkohol na vatu da stavim ovakvi u nesvest. Ja sam više izvodila ljude iz nesvesti nego krvi iz ljudi. A dobro, bilo je ovih hrabrijih, ovih koji su usude kod mene da sednu, da im ja izvadim krv, posle toga ode pa me pohvali. E, onaj mali, malo jači, on je jebate. Jebote, mali, malo jači. Ali pre nego što sam počela radim u struci, svašta sam nešto radila u životu, ali imala sam koje kakve ponude. Recimo, jedan prijatelj, on je bio najbolji, njegova ponuda je bila najjača, on je bio u fazonu, što se ne prijaviš u vojsku? Boli tu, evo ova rodna ravnopravnost, žene u uniformama, aj realno, može neko me zamisli u vojničkoj uniformi? Da, može. Zamišljaš, ne valjaoš? Ti si ne valjao tako u prvom redu, jedno, ne, ozbiljno, ja realno šta bi ja mogla radim u vojsci? Pa ja u vojsci mogu budem samo čep na tenku. Ne, ozbiljno, zamislite, stigo Putin, parada, sve imamo. Mandarić, napusti položaj! Razumem, nije mi teško. Može. Nema probleme ko što ja imam. Ja imam 43 godine. Ima li neko 40 plus u publici večeras? Molim vas, aplauz, nemojte da me smarate. Jer ima... To je, evo te, Branko, nema te probleme. Kad prebaciš 40-u, sve je 5 puta gore. Kod mene je počelo i fizički da se odražava. Počela sam slabije da vidim. Nekad ranije sam nosila dioptriju minus i neko mi je rekao kao, ma boli te bre uvo, kad počneš da stariš, dioptrija prelazi u plus, anulirat će se. Neće. Sad nosim bifokalna, dakle ne vidim ni blizu ni daleko. Majke mi, ja kad hoću nešto da daleko da pročitam, ja spustim pogled jer je ovde minus, pa sto kao nešto umanje i ja to vidim. Kad hoću blizu nešto da pročitam, ja moram da podignem ovako glavu i ovde je plus i onda se to uveće i ja vidim.
Ljudi, to je ludilo. 4 do 6 nedelja privikavanja. Doktorka kad mi je davala naočare, kao, e, nemoj se zajebavaš, nemoj da voziš, nemoj da izlaziš odmah napolje sa naočarima. Sedi ispred TV-a prvo, fotelja, imam, TV imam, tabure, može, digni noge, pa malo TV, malo porukica, TV, porukica. Ja sam 4 nedelje išla po kući, ovako, i odvažim se da izađem napolje, izađem da prošetam psa, jebote. Kao da si na LSD-u, sve je krenulo da se ljulja. Ja pogledam dole, a, travčica, žbun, travčica, žbun. Šetam psa, pinč, ričbek, jebote. Ne, ozbiljno. I ovaj, sad imam tremu, naravno, velika mi je trema, mnogo ljudi večeras vodimo, snima se, specijal, tržnede, ja baš kažem Ani, sledeće komičarki, koja će izaći na stage, baš kažem, reku, jebote, ona imam frku, ne znaš šta da radim, čoveče, baš mi je frka, trema, neviđena, pere me, užasno, i ona kao, daj, bre, opusti se, znaš za trajni lek, samo ih zamišlji gole. Pa znate kako se ja zajebavam večeras. Pa ja sam sve vreme u fazonu, male si se, veliki si se. Male si se, mali kurac, ove si kolega, jebate. I sve vreme dok pričam sa mnom, ja se igram sve vreme i sve vreme sam u fazonu, male si se, a ne, i dalje male si se. Dajte vam veliki aplauz za Anu Zlatanović. Male sis. Jelena Mandarić izgleda kao Marija Šerifović koja je predugo ostala u kadi. Za razliku od mene, vake gracije. Ali istina je, vidite već sami, da, ima male sis. Da, ja kad nekom kažem padi mi na grudi, oni su u fazonu, neću da se ugruvam. U redu je, u redu je. To je taj neki Etiopija šik koji ja furam. Jedine obline koje imam su zadrljene pete. Dok se druge devojke jebu kao štuke, ja tako pijem. Ja se izvinjavam što ovako izgledam. Vi koji me znate, znate da uvod izgledam i gore. Tako da ja sam sredila za vas večeras. Ma jedite govno za tu reakciju. Ja sam potrudila, bre. Inače, kad ja i 3 drugarice izađemo u grad, to izgleda kao kad bi se seksi grad snimao bez budžeta. U Borči. Sa 4 Mirande. I zvao bi se samo grad. Ništa seks, brate, samo priča. Ali potrudim se ja da budem seksi, ne samo večeras. Evo šta je bilo, evo šta je bilo. Prošle nedelje stojim onako na ulici, čekam drugaricu da siđe i duva neki povetarac, onako. Ja se istripujem da sam Beyoncé. Šta mi teško? Znate Beyoncé, ono u spotu, kad okrenu onaj veliki ventilator, ono na nju, ona ima umetke i to leti, ona ima miljak i ona je prepička. E, isto tako ja, samo ne. Stojim i razmišljam, bože kako sam spontano seksi, evo te. I prolaze 2 cure i ja ih čujem kako komentarišu, jebate ovi azilanti, znači sve ih je više. Ne, ja sam svesna kako izgledam, evo. Toliko sam tanka i bela da Aca Lukas Juri da me ušmrkne. Ali ovo je večer crnog humora. Super je ako aplaudirate, okej, okay, ako ne aplaudirate. Tišina je samo Nik Vujičić, aplauz. Ali ja sam Ana Zlatanović i ja sam najugledniji član svoje porodice. To je ta reakcija koju to zaslužuje. Ja sam najbolje što Zlatanovići mogu da ponude svetu. Jer je onda na porodični ručak i za stolom sede alkoholičar, kockar, kleptoman, piroman i to je samo baba. Pa kao je. E, ja ću dolazim iz velike porodice. Nisu brojni, nego su debeli. Dolazim iz porodice gde kad se nešto lepo desi, mi se prejedemo. Ste vi u tom fazonu? A, ovo je Srbija, svi smo u tom fazonu, jel?
Znači, evo, zaposlim se, žderi. Sestra diplomira, žderi. Benigno je, žderi. Žderi, kad ćeš ako nećeš sad, jebite. I taj car koji je rekao da alkoholizam preskače generaciju, govna da mi jede. Alkoholizam je bre na moj porodici igrao školice. Deda, baba, mama, tata, sestra, ja, brat, pa opet sve u krug. Ćale me gleda skoro i pije, jer, ne, naravno. I kaže mi, Anka, tepa mi Anka, skraćeno pijanka. Anka, polako postaješ lepa žena, Al baš polako je! Malo ste prejako aplodirali na tu foru, ako sam odbim. Znaš, i onda kad odrasteš u takvoj porodici kao ja, okreneš se religiji. Budeš upozorna, okej, mora neko da me razume, evo te. A to je problem, jer vrlo rano sam se odrekla toga, jer shvatila sam, prvo, Sveto trojstvo zvuči kao predgrupa Balkanike. I shvatila sam jednu stvar, ja više volim Deda Mraza nego Isusa Hrista. Evo zašto, Deda Mrazova filozofija je budi dobar i doneću ti poklon. Isusova filozofija je budi dobar... Isus bi bio loš Deda Mraz. Ispustio bi poklone, šuplje mu ruke. Svi će mu pakao, da. A dobra ekipa je, da, bit će dobro, je, kokteli kidaju, brat. Nego, deda je umro. Deda mi je umro. Da, kremirali smo ga. I ako policija pita, to je zvanično redosled događaja. Okej? Okay? Rekao da je jogovna. E, obzirom koliko je deda pio, ispravnije reći da smo ga flambirali. Da, samo je puknuo. Strašno. Inhalirali smo se na dedi. E, ali deda je bio interesantan lik, znaš, bio je pravi srpski patriota, ono, svaki godine plivao za časni krst, svaki godine ginuo za Kosovo. Jedino je poslednje godine hteo da pliva za Kosovo, rekao, aaa... Ode, deda, gotovo je. Još me onako pita, kao, pa šta misliš, jer ima života posle smrti? Rekao, ima, samo ne tvog. Znaš, i onak je deda umro, to je onako seoska sredina, svi smo se okupili, cela moja familija. Znaš, i ono, i baba je tu, došli smo svi da je utešimo i sve je to okej. Okay. I sad je glavni problem, kako klincima iz familije objasniti da je deda mrtav? Rekao, ja ću. Ša mi teško. Uzem ovu malu, ona ima neke 3-4 godine, i rekao, slušaj sine, dođi vamo. Rekao, znaš onu tvoju omiljenu pesmu od Cece, Srce kuca tika taka? E pa dekino ne. I rekao, slušaj, kako da ti objasnim, ona non stop blije na telefonu, non stop je na kompjuteru, znaš, to je ta nova generacija, rekao, kako da joj dočaram ovo? Rekao, slušaj, deka se izlogovao iz života i dušao mu u recyclopinu. I ona kao, ja, strašno je. To ti pričam, razumemo se, jel? Ali u cijeloj toj muci, baba ne bi bila baba kada ne bi malo uterala, znate već šta. Jer ona ima onaj smedrevac, šporec. I baba je bila u fazonu, ajde, založite vatru. Jer ako ajde baš da vidim kako gradska deca nove generacije reaguju na smedrevca. Ja šutam u malo, 3-4 godine, ko ajde, založi vatru. A ona prilazi smedrevcu kao da je svemirski brod. Kao da založi vatru, ako da založiš vatru. Drakaris! Ova starija gleda kao, znaš, ona iskusnija, gleda i kao, kako si glupa, evo te, prilazi kao, kaže se Expelliarmus. Ja gledam i ne verujem, koliko su tupave, reko, sram vas bilo, kaže se Incendio. A baba stoji sa strane i kaže, krv ti jebem, nikad Kosovo s vama vratiti nećemo. Jer to je problem babine generacije, kontate? To što smo izgubili Kosovo. Problem moje generacije je slana plazma. Sjećate se kako smo svi izgubili razum kad je izašla slana plazma, evo. To su bili forumi, to su bili komentari, to je bila usmerna i fokusirana mržnja na plazmu. Aj pokušaj Milošu Obiliću da objasniš problem slane plazme. Aj usudi se, brate.
dođe on sam iskrvavljen onako, ti si u pozornu, Miloše. Znači, oni su uzeli taj keks i napravili da bude slan keks, jebate. Miloš kao, čekaj, oduzeli su ti keks, šta je problem? Ne, Miloše, daleko je gore. Oni su napravili tu slanu opciju koju uopšte ne moram da kupujem, ali volim da serem, nemam ništa u životu. Ali bar imaš Kosovo. Jaj. Da je Del Boy rođen na Kosovu, zvao bi se Kosovski boj. To je tako jedna zanimljiva činjenica iz naše države, jer mi smo dosta čudna država, ja mislim. Znaš, ono, mi smo ekonomski tigar pijan ko zmaj, ili kako god da to formuliše naš predsjednik, evo te. Toliko nas loše, znaš, samo je pitanje vremena kada će da objave Srbija pravi svemirski program. Jer Vučić mora da bude prvi koji će da laže penzionere na Mesecu. Mora, brate. Znaš, nakon cele te kampanje, sve što će da se desi, Pink ima 24/7 da pušta film Cigani lete u nebo. I to je sve što će se desiti. Ali ja bih voljela, stvarno bih voljela. Zamislite Vulina u svemiru. Jao. Vanzemaljci dolaze kao, mi smo biće sa više glava. Vulin je kao, ja sam više biće s jednom glavom, da te. Da, da. Vulin, evo. Jedini koji može u horu da peva sam. I kad smo kod bića iz pakla, mačke. Volite mačke? Da. Ljudi uglavnom ne vole mačke. Znači, ne vole mačke jer misle da mačke ne pokazuju emocije. A to nije istina. Mačke pokazuju emocije. Samo ta emocija uvek prezir. I šta onda svi kažemo? Svi kažemo istu stvar, neću mačku, neću, napiću psa. Psi su uvek srećni. Psi nisu jebeno srećni. Psi misle da smo svi mi mentalni bolesnici. Jer šta se desi? Nabaviš psa, odvedeš ga u šetnju, vratiš ga iz šetnje i šta je prvo što mu kažeš? Pa gdje bio pas? Pa gdje bio pas? Brate, u šetnji je. Brate, ti si me vodio, jebano. Koje sljedeće pitanje, ono čuveno kao, a ko je dobar pas? Imaš samo jednog psa, jebote, koliko ti pasa vidiš? To nije sreća, to je panika. Jer su zarobljeni sa ludakom u stanu. To vam je kao kad se mi vozimo gradskim prevozom i čovjek pored nas najnormalnije izgleda, samo flipne u jednom trenutku, okrene se i kaže mračne sile hoće puding od vanile. Ja! Ja ću na sljedeće, želim da živim. A dobre su mačke, mačke su sjajne. Imam dve mačke i sjajne su. Mačke su odlične za jednu stvar. Ako želiš da znaš kako je biti u porodici gdje niko nisi ki komunicira i svi svakog ignorišu, nabavi mačku. Jer mačka ume da ignoriše kao niko, brate. Znači, ja je zovem odavde, ona gleda pravo, samo okrene uvo, kao da kaže, čujem te, ali me zabole baš i okrene se ravno, znaš. Sedi i liže se oko. Ignoriše me kao RTS proteste protiv bilo čega. Ovo sad imitiram RTS. A ovo je Vučićevo dupe. Stvarno, hvala vam što ste došli večeras snimanje i hvala vam što ste kupili kartu i došli. Mislim, ja ovo radim da bi se pobrinula za dete, jer abortus na privatnoj klinici uopšte nije jeftina stvar, ono, da objavim se. Šalim se, nikad ne bih abortirala ponovo. To je bilo dva reda crnila. E što bi Saša Matić rekao, dva reda. Jedan običan utorak, istina. Ste dobro, jel? Okej. Ono što hoću da kažem, nisam spremna za decu. Nisam, jer šta se desilo, imam tu sestričinu koja ima nekih 11 ili 63 godine, ima neke godine. I ja ju spavljujem i same smo u kući, znači nikog nema, onako sam, ono,
svetlo je prigušeno, mi smo same, ja onako stavila u krevetić i znate kakva su deca, uvek će reći onako, kreteni mali, uvek će reći, evo šta god je na pameti. I ona podigne onako glavicu i kao, teto, teto, neko viri. Srbija, ko sine bre? Niko ne viri bre, sine, sve okej, okay, ja te čuvam bre, što sam odgovorna. Kao, ne, ne, teto, neko viri, stvarno viri. Niko ne viri bre, sve je u redu bre, spave bre, ja sam odrasla osoba, u sebi misli, ko viri, lepe, lepe! Ko će bre, mene sada uspala bre, sam dan nisam spala bre, neko viri, neko viri. Hvala vam drugari, to je bilo sve bre. Hvala. A ne, ne znam da li vam je rekla, ali mislim da nije, da ona dolazi iz Obrenovca. Svi znamo Obrenovac, poplavljen, tako da ono što ona ima ovde, to nisu grudi. To je nabubrelo od vlage. Jeste. Sljedeći komičar dolazi iz Makedonije, o tome će vam reći on sam. Njegovo ime je Nenad Šilja Stefanovski, dajte vam veliki aplauz za njega. Dobro večer, Beograde! Volim ovako kad snimamo pa radimo ono što je best of, ono što znamo da svuda prolazi i idemo sada kao sa proverenim forama. Ali jednom sam baš ono nedavno u Karlovcu rekao, dobroveče Beograde, nije prošlo. To me sad i podsjetilo, sećate pre dve godine kad je onaj prvi splav potonuo pa je pokrenuo celu ovu novogodišnju tradiciju potapanja splavova. Pa se onaj Splićanin mučenik udavio. Par meseci posle toga smo nastupali negde blizu Splita, veliki festival, 1200 ljudi, nazvali večer Srpsko-Hrvatska večer. Rekao, ja želim ovdje da budem. Ja izlazim pred 1200 ljudi, rekao, dobro večer, dobrodošli na Srpsko-Hrvatsku večer. Večera će svašta nešto isplivati, samo ovaj vaš neće. Ove godine nas nisu zvali. Ali ne bude da ja imam nešto protiv Hrvata, ono, ja nemam ništa stvarno, imam čak jednog kolegu komičara ovdje koji radi, koji je došao 90-ih iz Hrvatske, a mi njega ne gotivimo, ne zašto je došao iz Hrvatske, nego zato što ne liko je Kenja stalno, ja sam pesnik, moja duša pero, ja idem kako me nosi povetarac, a istina da ga u Srbiju donela Luja. Nemojte se čujete što je moj srpski odličan jer jako dugo živim u Srbiji. I nemojte se čujete što mi je humor crn je jako dugo živim u Srbiji. Ali ja obožavam ovo večer crnog humora. Znaš, uvijek je pola Srbije u fazonu, pola Srbije ste vi koji gotivite ovo večer, dolazite i razumete što hoćemo kažemo. Pola Srbije da nas cancelove, znaš. Ali ako nekoga ne treba cancelovati, to smo mi. Mi ne izostavljamo nikoga i ništa, znaš. Evo vidite, imamo i dve komičarke ovde. Mi ih zovemo do duše starlete stand-up scene, jer jebi ga nemamo bolje. Ali ako očekujete preplanule prepičke za 1000 dinara, jedite govno. Stizali su nam i prete zbog stand-upa, zbog crnog humora. Ja sam u stanu specijalu nešto spomenuo, Cecinu kuću, totalno nešto nevažno. Stiže komentar, moj omiljeni komentar do sada na mom nekom specijalu, piše, alo Makedonac, ako će već da pričaš, obrazuj se. Ja rekao, kome jebe da? Zaslužio sam, kad sam propustio čas istorije, kad su pričali o Svetlani Prvovenčanoj i Arkanu Prepodobnom, rekao, kome jebe? Ide komentar, kaže, Cecina kuća koju ti pomenješ nije Cecina kuća, to je Arkanova kuća koju je ostavio bivšoj ženi, a naročito deci. Ja rekao, ja želim da vidim taj testament. I notara koji gleda i šta koji kuraz da radi sad s ovim gradom. Kome ide, ko ide naročiti deo, kome šta... Znaš, ide dalje ono, znaš kao, znaš, obrazuj se, rekao, jebote, kome jebe kad izajeba Arkana. Ja sam samo htio da kažem pozitivnu stvar za čovjeka. Zamislite da je Arkan imao u svoje vreme kupujem prodajem. A bi se razbio dvoje, a?
Arka Bela Tehnika. Uvoz. Klik, bum, tras. Pogledaj KP izlog. Jebi ga, to ne. Ali ljudi, crne humor je svuda oko nas i možemo samo se pravimo da ga ne vidimo. Svaka druga vest u novinama, kad malo bolje protumačite, je crna vest. Bilo je pre par vest godina da je autobus koji išao od Poljske do Grčke na pola puta se zapalio. Rekao, jebote, nisu ni stigli do mora, već su izgoreli. Jedan fun fact, znate gde se o tomu zapalio? U Srbiji. Slučajno! Ne bih rekao. Autobus je bio na fazonu, neka sam ću. Vi ste nacija napeta sa svima da se svađate, da se bijete, da ratujete, sve biste sve po spisku, ali ja vas gotim nekako ste dobri u duši. Imate neki yin i yang kod vas. Ja sam to primetio, čim se doseli u Srbiju, neki lik da se seče kolima, se deri iz auta kao, a mamicu ti jebem. Rekao, vidi svaka čast. Upravo bi opsao ono najmilije što imam u životu, ali opet tepa je nekako mamica. Poštuj instituciju majke, jebote. Samo čitajte vesti, bila je vest u novinama, paraolimpijac odustao takmičenja zbog povrede. Ja rekao, za nije zbog toga i došao. Jebote. Alo, iako nas canceluju ovde, ovde ima posla, ovo je zemlja prosperiteta, ovo je ekonomski tigrovi, da. Tri najpoznatije vrste tigra, beli, bengalski, ekonomski, veš. Da je Arkan bio živ, zvali bi se Arkan i ekonomski tigrovi. Ali ima posla, a znate, mi radimo stvarno posao koji volimo, mnogo nismo znali kao deca šta je to, a smo hteli se bavimo ovako nečim. Koliko vas smatra odavde da se bavi onom o čemu je maštalo kao dete? Upravo. Živite u Srbiji. Ali, znate šta je problem pritom? S jedne strane kao dete imaš san, a s druge strane imaš roditelje. A što roditelji umiju da ti useru svaki san? Rekao, nije ni čudo što ovi superheroji, niko nema roditelja od njih. Zamisli hoćeš da budeš superheroj, obučeš ono sjajno odelo koje ti ide uz telo, plašt Viori, tu tvoje slovo, dođeš kod tate, tata, koji će da spašava svet? U tome. Ah, sina pedera sam napravio. Onda još kod mame, mama, hoće da spašava svet? U ovome, sine, pa tanko, nemojš ovako da ideš, prehladit ćeš si normalno za ti pravo posao. Mama, nemoj da brineš, ja ću da letim. Da leti, drogira se. Onda osnovna škola. Jeste imali ono oto, tehničko osnovne škole? I šta smo pravili? Kućice od šper ploče. Kome to treba u životu, jer deca u Kini već prave iPhone 15. Samo Čenku malo retardiram kao, šta ste napravili? Kućicu. Čenku, slušaj me sad dobro. Piši blok 70. Idi vičit lista Dinala kućica. Ovde na praksi u Srbiji prvo što te nauče je, pazi, ne bi trebao ovako da radiš, ali je realno lakše. Rekao, nije čudo što smo tu gde smo, jebote. Onda napuniš 18 godina, znaš gde si. Mi muškarci u Srbiji s 18 godina nije sin ako ne položi, jel tako? I svi smo položili koji god posao da radimo samo da bude nešto sa kolima. I onda shvatiš što je u Srbiji nemoguće. Vi ste u saobraćaju nenormalni. I toliko je napeto, na Slaviji su vam stavili muzičku fontanu, da valja da smiri dok vozite oko njega. Jedino nezgodno kad te pesma pogodi pa 4 minuta u krugu. Žena sam viče, ljubavi, ljubavi. Vi na semaforu, vi ne na crveno, vi ne na žuto zapravo, vi na crveno osjetite valje, sad će žuto krenete, a trubite, jebote, i to ne zatrubite, tu dut to, legnete na sirenu, čoveče. Kad treba levo da se skrene, nema se slobodne ruke za nikog. A kad ste na semaforu, ko hobotnica se pretvorite, jebote. S dve ruke drži volan, s jednom ablen, 24. menja brzine, i još uvijek imate dve slobodne ruke, da uvijek, a kreni, jebete, imate! Što se dušava, jebote? Ti je ovakav u saobraću, vi od osnovne opreme u kolima imate muda do poda, jebote.
ali iznerviram se i ja ponekad, reko sad ću ja da zatrubim da im jebem kelu. Krenem ja da trubim, ali ja mislim da je moj auto gej. Nije on ni roze, niti ženski model, jednostavno ima tako nekakvu tananu sirenicu. Ja kad zatrubim to zapravo zvuči kao to do. Izvini, je li mogu? Neće, ovako. Kako onda u Srbiji, ne daj Bože ti se pokvare nešto na kolima, crkne ti ona prskalica za šoferku, dođeš kod majstora, ooooooo. Šta je majstore? Ooooooo, još krene vječna ja pravim. Šta je majstore? 10.000. Zašto za ruke? Ali kažem, ova zemlja prosperiteta, vi onda imate dokvalifikacije, prekvalifikacije, možete raditi šta hoćete. Znate šta je to? Mislim, to je za mene kao koncept jedno veliko sranje. Radiš 30 godina jedan posao, pa nestane potreba za tim, pa te prekvalifikuju. Znaš ti, neko bude lekar 30 godina i prekvalifikuju da bude kuvar. On napiše recept, ne može sam da ga pročitati. Sam ja napisao parmezan ili parace tamo. Ili bude, ne znam, manje lekara, više popova. Svi popovi pravo na pedijatriju. Mora neko predznanje da se ima. Prozivaju ispred ordinacije, neka uđe raba Božija Dragica. Dragice, participacija je 3.000, mislim koliko ko može leto daju po 3.000. Skoro razmišljao zašto se mi bavimo crnim humorom i zašto ste vi ovdje sa nama večeras. Jer, realno, roditelji su nas jebali u glavu. Da se slažete. Jel ima, koliko ima roditelja ovdje večeras? Koliko? Dosta! Da vas pitam, jel lečite komplekse na vašoj djeci? Jeste razmišljali o psihoterapiji? To što su meni moji radili, sad ćeš da vidiš kako je meni bilo. Da li niz ne sme da se prekine? Znači, to je tradicija jedina koja prenosi ono s kolena na koleno. Traumom iz djetinjstva na sljedeće dete. Ali generalno, ja imam nekoliko traume iz djetinjstva, nekoliko neprijatnosti. Ja, kao dete nisam volio roditeljske, zato što pre svega roditelji mi nikad nisu dolazili na roditeljske. Majka uvijek bila nešto zauzeta poslom, uvijek u nekoj gužvi, otac mi je odavio bio mrtav. I nema ko da dođe, znaš. Ti sve čekaš. Druga neprijatnost mi je kao... Se sjećate sa roditeljima kad ste gledali film? Ovako moja majka zvučala na zagranju. Možete da ga iznajmljate kao nekako. Brate, umrit ćeš. Nećeš moći ni ti nekome na roditeljske dane. Gdje se postane trauma od toga? Druga trauma mi je, kad ste gledali, ste sjećate kad gledate roditeljima, sa roditeljima film i krene scena seksa. Au, koja neprijatnost je. Pa gledaš gore, gledaš levo. Ne znaš šta da radiš, pa ko za kurac roditelji pogledaju tebe, a ti me brkaš. I najveća trauma iz djetinjstva nije što me majka šišala do moje 15. godine. Jer ga šišala još neku majka ovdje? Ja mi dalje šišam, brate. Znate kako se frizure zvala, zvanično? Ne znaju tvoji drugari šta je moderno. To je bio kataloški naziv te frizure. Kako ćemo danas? Ne znaju tvoji drugari šta je moderno, nema problema. Ja ošišam ko Jean Reno iz Posetioca. I onda dođeš u školu pa te djeca tovare, kao, znaš kao, nemaj djeca empatiju, kao, o, vidi ga zvonar Bogorodičine crkve, a, kaluđer, svi te ovako tovare, ti plačeš ceo dan u školi, dođeš, sedneš, onako, sedna se u prvoj klupi, dođe učiteljica, kao, ne, no, zašto plačeš, reko zovem, o, vidi ga šerpa, svi te jašu, onako. Ste ga vidjeli?
plačeš, mama, svi me zajebavaju, ne znaju tvoji drugari šta je moderno. Znaš kad plačeš, do te mene kreneš u rikvrt da plačeš, ono... Pa više ne znaš šta da kaže, ono, pa ti kaže, ne brini sine, porašće. Jeste imali taj moment da vas roditelji do te mere iznerviraju da ste upozorili crkli da Bog da, desit će se vama što i meni. Ja generalno kenjam sad dosta dugo roditeljima, već 5 minuta onako, ali jedna mala digresija, samo kad pošto se snima želim da iskoristim. Moje majci su nedavno dijagnostikovali rak dojke. I za one koji ne znaju šta je to i kako to izgleda, moram vam priznati, to je jedan jako težak moment za cijelu porodicu, kao za osobu koja je dijagnostikovala rak, tako i za nas kao djecu tih roditelja. Vidite roditelja koji propada, menja se iz dana u dan, ne prepoznajete osobu koja vas je podigla, menja im se lik, menja im se osobine, kasnije su cijelu priču uključi i hemoterapija. I vidite kako ta osoba još brže propada, ne prepoznajete rođenu majku, krenim da im opada kosa, obrve, sve. U jednom trenutku sam zatekao majku ispred gledala kako plače, vidi, gleda sebi i plače. Ti kao dete hoćeš nešto da je kažeš, da je utešiš. I gleda mi i rekao, mama, nemoj da brineš, porašće. Maligno je. A i ne znaju tvoje drugarice šta je moderno. I to je bilo sve mene, bili su bili. Hvala vam mnogo. Lati nam. Dobro, letelic. Dobrodošli narode, dobrodošli na večer Crnog humora, mi ga snimamo, bit će da ja. Meni je žao što ste morali čekati toliko da počne Crni humor, tako da, pa vi ste čuli ste, jao šišala me mama, u crno pičko materijal. Evo, tvoje prizuri je rak dobila. Nego, sad ćemo testiramo, jel ko voli crno, aj proba, aplauz ko voli Crni humor. Jeeeeee! Lažete, mamu vam jedan, lažete. Okej, okay, evo, ajde da testiramo, kuc kuc. Ova fora se zove Kako su nacisti otkrili gdje se krije Ana Frank. Sviđa mi se, džasvi mi se. Okej, okay, ja sam Nikola Silić, imam 40 godina, ove godine sam napunio, hvala. Predivno, brate, 40 godina, možeš da radiš što hoćeš. Možeš da radiš što hoćeš, sve ti je smešno, sve je urnebesno, boli te kurac za sve. Najsmešnija stvar ove godine, kad su oni milijarderi eksplodirali u podmornici. Evo, sam umirao od smeha. Ja sam imao dvojku iz fizike. Ali sam toliko pratio te vesti, ja sada znam pritisak, implosiju. Ja znam nervni sistem, ja znam da su oni toliko brzo implodirali, da oni nisu osjetili ništa, jer je to išlo brže. Oni su brže implodirali nego što nervi mogu dođu do mozga i da kažu, nešto boli. U jednom trenutku, idemo da vidimo Titanik u drugom trenutku, mi smo deo Titanika. Znači, bilo je predivno, oni su, toliko je jak pritisak bio da su oni, da su pretvorili se u molekule. 4 milijardera u molekulima, puf. A ja znam da voda isparava. I ulazi u oblake. Sad svaki put kad padne kiša, ja, jeste to vi? To vi, mamo moj, jel ovo pare padaju, brate? Da je ovo? Mala nada u meni, znaš kao, makar jedan molekul njega da došlo na nas. To ide sad po svetu svuda. Sad razmislite o tome sljedeći put kad idete po kiši, kao, ja što je romantično! Ja te volim najviše, mnjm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 
Gospoda Isusa Hrista. Sad, ja sam čitao Bibliju i nemam ništa protiv što slavite, ali moramo znamo neke činjenice. Prvo, Isusa je rodila Marija. Marija je bila devica. Sad, ja znam da vi devojke ovde ne znate, ali devica je... Kad himen nije pukao. Što znači da kad Isus rastu u stomaku i krenu da izlazi napolje, izlazi Isus, samo... Oh, fuck. I izađe on. Zamislite koliko je sam porođaj krvav. Zamisli porođaj i razdevičavanje odjedno. Zamisli Isusa kad uđe u neke godine, dolazi do Keve i kao, e, Kevo, šta je to seks? O, to je kad se muškarac i žena vole. O, kako je tebi bilo prvi put? S tobom, sine.
Piše u knjizi, nisam ja, brate. Ti u knjizi pišeš, tako i kurac ja, evo, to nije moj omiljeni praznik. Moj omiljeni praznik je Uskrs, kad se Isus digao iz groba. Ja obožavam taj Uskrs, to vidimo mi prave, vidimo pravo u mentalitet ljudi. Jel tad ljudi, znaš ono to, i postoji, mi dođemo i kao, e, Iskrs, Hristos Voskrse, i mi kao, ba istinu. A to izgovorimo onako neubedljivo. Jel tu je deo gdje sve prestaje, znaš kao, e, bio je Isus, cool. I onda su ga Rimljani uhapsili, ima smisla. I onda su ga mučili, da, znamo, imamo mi velju nevolju, da, okej, okay, kapiramo koncept, da. I onda su ga ubili, ne, naravno da su ga ubili, mučili, pa gubio, šta to ide, da, da. I onda vam vaskrsu i mi svi, pfff. Jel jeste? Zato imamo tu reč vaistinu, znaš, nikad nije kao, Hristos vaskrsu, jeste, jeste, jeste. Uvijek je vaistinu, probaj da viš koliko je to uvedljivo, probaj vaistinu da upotrebiš u normalnom razgovoru. Znaš onih 50 euro što mi duguješ, što će me vratiš? Vaistinu. Ja te volim najviše na svetu, najviše na svetu te volim. Ti si mi omiljena, brat, ti si najljepši, ti mene nikad nisi varao, vaistinu. Ja razmišljam, tako mi muškarci smo retardirani, mi muškarci smo poprilično jednostavni. Vi, devojke, vi to znate. Koliko smo mi glupi, bio je članak u novinama, lik, naravno da je lik. Seko bombu bonseko. I ostao bez šake. Naravno da je lik. Ja sam morao da kliknem na taj link, ja sam morao kliknem, ja sam hteo da vidim, jel mu je sklizno bonse, pa iseko šaku, ili je seko bombu, pa je ostao i bez šake, i bez bombe, i bez bonseka. I sad, vi svi imate sliku njega u glavi, vi svi imate sliku, ta slika je možda drugačija, možda je slika neki lik koga nikad niste vidjeli, možda je slika onog ortaka koga imate, znate da bi on seko bonse po bombu, znate koga bi, ako ne znate na koga mislim, vi ste taj lik. Znači, ali svi imate istu scenu, svi imate istu scenu, i u toj sceni žena nije kući. Žena sprečavaju da radimo retardirane stvari. On sedi u bokserici, on sedi u potkošulji, žena se sprema za posao, ja idem. Ća praviš sranja. Sigurno. Okej, okay, vajstimo, da. Ona nije stigla za ključa za sobom, on je već bio u fazonu. Bonsek, bom. Jebeš ti mater, nešto je luda. Čekaj, pip, pip, čekaj druga ruka. Pip, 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 pip. Desilo se opet. Tako je nastao Nik Vujčić. On je dve bombe sekao. Ne, on je imao sve udove u početku, ali imao 4 bombe i bio uporan dečko. Sad, ako ne znate ko je Nik Vujčić, Nik Vujčić je Australijanac srpskog porekla, on je nesrećno rođen sa svim udovima, onda sigurno sa bombama, i sada nema ni ruke ni noge. Nema ni ruke ni noge. Njega ljudi stalno zajebavaju, ali ja sam toliko je meni idol. On je uradio sve što ja nisam u životu. On ceo život na kauču, brate. Sedi ne mrda, brate mi ljudi. Koliko je to predivno? Mislim, njega ljudi zajebavaju, kao u redu je zajebavati ga, jer znaš, on je milioner, ismuvan je sa manekenkom, ima dete s njom, kao, pa to nije šta, kao, brate, možda je prava ljubav. I svi mislite kao, aha, on se smuva s manekenkom, to je neka ono sponzoruša, kao, ne. Ja mislim da je to prava ljubav, ja sam čitao one slike, ja sam gledao onu knjigu. Znači, ja mislim da samo ta njegova žena ima neke fetiše. Svi mi ovdje imamo neke fetiše, sve devojke ovdje imaju neke fetiše, svi muškarci imaju neke fetiše. On je sigurno ono kada je krenuo pubertet, čitalo ono Cooper Bravo i bilo u fazonu. Vidi ove Backstreet Boyse. Šteta što imaju udove. Šteta. Deca, da se ne lažemo, su totalno njene ideje. Pošto, kad vama devojkama krene biološki časovnik da radi i vi hoćete decu, mi ne možemo se odbranimo ni rukama ni nogama. Zamisli njega. Zamisli scenu. Gdje ona bleje, on bleje tu, ne? Ona bleje. I samo ono, ping, ono biološki časovnik kaže, o, vrema, pravimo dete. Dolazi do onog ormana gdje ga čuva. I čupa ga iz onog punjača za staru Nokia, ako se sjeća.
ga na tabure, jer kad razmislite, njima ne treba mnogo nameštaja. Samo. Mislim da smo da prvi dete, baci pet. A, da. U ovom okrutnom svetu, ta osoba je meni heroj. E, ko su nam drugi ljudi heroji? Ko može bude heroj u Srpskoj, brate? Pogledaj kakva nam je država, brate. Kao, a, nama je heroj Nikola Tesla. Nikola Tesla. Fičku, mate. Kao, treba bi da bude heroj, znaš kao, na novčanici 100 dinara napravio struju, brate Emilio. Malo izučiš o njemu, malo studiraš o njemu, samo si u fazonu, kao, brate, što je ovaj Nikola Tesla mrzeo cigane? Sa ste izbunjeni, šta koji kurac je. Ne, ozbiljno, Nikola Tesla je mrzeo cigane. On je ceo svoj životni vek proveo u pokušaju da napravi struju bez kablova. On je imao neke bakarne žice. Onda on nije imao neke bakarne žice. Onda je rekao, sad ću da im jebem. Sad će ovo da ide kroz vazduh, pa to ukradi ako možeš. Drugi koga imamo, vrate, Vuk Karadžić, napisao našu azbuku. Predivna stvar, čitaj kako pišeš, piši kako čitaš. Možda napišeš japanski, ne znaš šta si napisao, možda pročitaš savršeno. Ali malo izučiš o njemu i samo si u fazonu, brate, koji je ovaj Vuk Karadžić bio pičkica? On je to pravio između dva srpska ustanka. Mi ovde oslobađamo se od Turaka nakon 500 godina. Ono, nabijanje knježeva, seča knježeva, ćele kule, krv do kolena. On sedi u Beču i kao, e, slušaj, slušaj. J. Da. Došli smo do samog kraja večeri, vreme je da najavim poslednjeg komičara. Ja ne znam šta bi za njega rekla, osim, ne znam šta ja kažem. On mene zaista s tom frizuricom, vidjet ćete kakvu frizuricu ima. On meni da nema bradu izgleda ku ružna lesbijka. Kao Džingis Khan sa AliExpressa. Jedan veliki aplauz za Aleksandra Perišića. Hvala, hvala, nastavite aplauz za Mandaru. Hvala. Hvala, Mandara. Hvala što si napravila pauzu u opsadi Minas Tirita da bi bila večeras ovde. Dobro večer svima. Samo gledam ko su nerdovi u ekipi. Hvala vam najlepše što ste i vi došli. Okej. Ja ću večeras uvrediti nekoga sigurno. Nije mi to želja, znači nisam papak po opredeljenju, ali prosto podeli se tako. Kad god sam probao neku novu foru, uvek je bio neko ko je bio uvređen tom novom forum. Uvek. Kad sam prvi put probao foru u cerebralnoj paralizi, ispostavilo se da u prvom redu sedi žena sa cerebralnom paralizom. I pogodi šta se desilo, uvredila se, pa je napravila scenu, pa je bio haos. Pola sata izlazila. Dok je izašla, pa čekaš da izađe, pa ljudi, pa pomeri se, pa Kad sam prvi put probao foru o saobraćajnim nesrećama, u prvom redu mi sedi žena čiji je brat nastradao u saobraćajnoj nesreći. Kad sam prvi put probao foru o prisiljavanju na abortus, moja bivša devojka je bila. Uvek! E sad, zamisli da si Mirko Almirović u to isto vreme kad se rodio, zamisli da se rodio ili 10 godina ranije i da se rodio u Nemačkoj. Sa onim talentima, s tim setom talenata koji je imao, on bi završio onim propagandnim filmovima Leni Riefenstahl, ono što je Goebbels producirao za nacističku... Znaš, i ne bi ništa morao da menja, sve ono kao idemo put do paralije i nazad, ništa ne bi morao da menja. Evo, pratimo kolonu Jevreja. Od paralije krećemo se putem Auschwitza. Autoputem A5, kao što vidite, kolona je opasna, neobeležena, žute trake nigde. Na 507. kilometru, naravno, stajemo kod motela Predejane, jebale ga Predejane,
Svi konobari u predajenama školuju decu na Oxfordu, zahvaljujući tom liku. Motel predajane, mi ćemo da ručkamo neku kobasicu, jevreji čorbu od ljudskih krompira, a onda nastavljamo putem Auschwitza gde ćemo videti da li su cene tečnog naftnog gasa zaista toliko niske, kažu da se tamo bukvalno kupaju u njemu. Ali ne dati se, hoću ne dati se. I onda šta ću? Ajde, vrati na crni humor. I, a, znaš, prosto dešavaju se stvari. Moram da vam se pohvalim, konačno, u 40 godina, prošle godine sam se konfrontirao sa svojim bulijem iz osnovne škole. Hvala. Hvala na toj empatiji. Evo ga, jedan maltretirani, tamo, okej, okay, tu. Ne, ovaj je stvarno bio, jedan od onih, znaš, ono, maltretirao, tuko, saplitao, čupo kosu, tepo sveske sa domaćim zadacima, krao užinu. Kad je pismeni, tad je najbolji drug, bacim zadatak, ne osi pička, ja bacim zadatak, računam, prestaće zajebacije, ne, kako je krena, odmah, a? I posle 30 godina te torture, ja konačno stisnem muda i rešim da se oni... Našli smo se u situaciji da ja mogu malo i da mu kažem neke stvari i ja krenem. E sad, malo sam ja umeđu vremenu dospeo i do televizije i to je malo, kako bih rekao, postao sam arogantno govno. I ja onda krenem, znaš, sad ja malo sam od donja i to, ova ekipa tamo, sada znate šta se desi kada hijeni date ekstazi, tako da smirite ga ako Boga znate. Uglavnom, konfrontiram se ja, ono, eyes to eyes to sa mojim, ono, osnovnoškolskim bulijem i ja krenem. I sad to je to, kad kreneš, onda u jednom trenutku ćeš preći granicu. I reći ćeš i nešto što nisi teo da, i ja krenem. I niko te nije voleo, i svi smo te mrzeli, i nikad nisi imao pravog prijatelja, i svi su ti nešto činili samo zato što su te pašili. I jedva su čekali svi da te nikad više ne vidimo. I on kad kreneš tako, ja kenjam, i u jednom trenutku uhvatim sebe da izgovaram. I postoji razlog zašto si ti tu gde si, a ja ovde gde sam. I istog momenta me bude malo sramota od sebe, što sam, znaš, pretero sam, ali ajde. Rekao sam šta sam rekao. Prekrstio se, zapalio mu sveću i otišao sa groblja. Prosto... Preporučujem, skinite kamen sa srca, prosto nemojte da... Ja idem u teretanu. Ne vidi se. I jebi se, znam da se ne vidi. Znaš što se ne vidi? I tačno je. Jer ne, radim sve što radim, sve što mi trener kaže, dižemo na govna, ponavljam serije, pa gledam ove momke što treniraju sa mnom, imamo tu jednu ekipu, i ove, oni svi ko Michelangelo da ih vajao, to su, znaš, što se gleda, pa to, a mišići na sve strane, ja ništa, znaš. I definitivno sam rešio da vreme je došlo da počnem koristim neke steroide, neku hemiju, jer ovako, znaš, ne ide, vidio. Nije samo zbog samog treninga, završimo trening, odemo da se istuširamo, od cijele ekipe meni se jedinom još uvek diže kurac. Znači, pa, ne voli da odstupamo iz društva da se ističe iz vezu. Šalim se, ne idem u teretanu. Kako je neko ovde tako pronicljivo provalio. Ne, bio sam jednom, da pitam da ima pečenjara blizu. Ima MB u Mladenu. Imao sam još jedan rasistički moment pre jedno 10 godina kad mi se sestra udavala, jer, mislim, nije rođena sestra, jer to je moj Boži, manje bitna sestra, ali isto zgodna riba, ali je ona došla i kao i udaje se za Kineza. I ja sam bio u fazonu, brate, veće za Kineza su, ja njega volim, a znam, brate, ali to ne ide da se miksuju kulture, ja njega volim, rekao, ako sudaš za njega, neću pričati s ovom, ko ti jebe mater, ja se udam za njega. I, znaš, Srbi, oće, teramo svoje, ona se udala za njega, ja nisam došao ni na svadbu, ni, i kad mi se jedno dete rodilo, drugo, dalje, znaš, i prošlo 10 godina, neka familijarno okupljanje, došla ona sa mužem i decom. I sad, znaš, ja ovamo, ona na drugu stranu, gledam ja, moram da priznam, jesam pogrešio. Znaš, gledam i to sjedinjenje kultura, i gledam i njimu, i klince, i muža joj. Ima nečeg u tom sjedinjenju, znaš, nečeg poetskog. Gotovo i jesenjinovskog. Jer sedmoro je oštenila kučka. Oštenila sedmoro je.
napišu kad je ovu foru, pošto ti mi deluješ da si... Da, ti, da, ti mi baš da. Ti mi baš da nemaš suzavac. Ste bili predivna publika, hvala vam, nadam se. I nadam se da se vidimo opet na izvedi u novom crnu foru. Hvala vam. Pozdravite sve koji su nastupali, a to su redovili. Ana Zlatanović, Nenad Šilja Stefanovski i Aleksandar Perišić. Hej, Nikola Cilić jebote! Nema mesta! Vidimo se, pratite u Berakinice! Pusti neku muziku, dame.